Što mi žene sve iskonstruišemo u svojim glavama, ja mislim da bi svaki režiser bio prezdovoljno u momentu da uđe u ženski mozak, u tim trenucima kad mi to pumpamo, kreiramo, dodajemo, oduzimamo. Da bi to bilo još jedno 10 sezona seks igrale kad bi se to Pa, bilo bi svega. Šta bi bilo? Da bi bilo više seksa ili više grada? Pa svega. I ovog i onog.